Sada stavi samo na blagi test vas dvoje. Ti da otpeš jednu Darkovu pesmu, a Darko da otpeva jednu tvoju pesmu. Čekaj, nismo te razumeli. Da otpevaš jednu Darkovu. Njenu pesmu peva, ja ću peti jednu koju ja najviše volim. Dobro. A to je njena stara pesma. Dobro. Ovu novu volim isto, ali njene stare pesme najviše volim. Dobro. Ajde, Tanja, neku Darkovu. 1-2, jel radi ovo? Radi. Ljudi, ja nisam pri sebi, znači zapamtite večeras. Ti si pri meni ovdje. Ti si pri Milanu, tako je. Jeste. Čudno se ponašam jako. Ajde ovako, ako ćemo... Ja mogu dobiti neki eho, nešto, da ja mogu da... Evo, ja ću dati eho, ti od 5-6 da podaram. Jedan, ja ću još i dva. Pa je, daći neki reverb. Ne, stvarno, da nešto... Ja čujem, pošto ja ništa ne čujem, verovatno naši gledalci čuju sve to dobro. Čak i sa pozdravim mamu i tatu, molim te, znači, i brate i sestru i sve pozdravim ljudi. I stečeo prvi prozak u školu i sve. Ne, stvarno, želim da ih pozdravim, jer nikad se baš redko pojavljujemo ako u živim emisijama i drago mi je zbog toga. Pjevaj, ba, pjevaj. Čekaj, čoveče, minut košta... Koliko minut na Pinku košta? 60 sekundi. Da. Čekaj. Par hiljada, da. Čekaj, ajde. Koristite priliku da srti koji će pesmu. Da. Ne znam jednu moju pesmu. Znaš neko da? Ajde to, ajde. Znam sve šta hoću. Tebi majko misli lete. Opet ste mi smanjali mikrofon, ali nema veze. Ajde, krećemo ovako. Opet sam sinoć sanjao tebe, majko. Opet sam sinoć kao dete plako. Da se ozbiljim. Ne idi, sine, njoj. Ne idi, ženi toj, još pamtim reči što si govorila. Ne idi, sine, njoj, ona ti ruši dom. Da sam te barem poslušao ja. Sad imitiram Darka, naravno. Stigla me je, majko, svaka suza tvoja. Ona više nije ljubav moja. Za ovu tugu nema leka, jer ona je, majko, kraj drugog čoveka. Bravo, dobro je bilo. Jedva, ne mogu majke. Dobro je, da li čujem njega, molim se. Nije, nisam zadovoljna. A dobro je bilo, šta nisi? Pa ja neću još da pevam ovoj pesmu. Pa ne mogu, stvarno, preumorna. Ali dobra si bila, šta pa? Nemoj da se svađate, ljudi. Ajde, čujem nešto od Tanje, brzo, ajde. Umorna sam kao pas, nema već. Ja stalno ponavljam ono što se meni sviđa. A ja bi da ti dam... Sve što nije ona da ti dam. I onda opet idem. A ja bi da ti dam. Sve što nije ona da ti dam. Ja to ponavljam, odnosno meni se to najviše sviđa. Dobro, a još malo, super je. A ja bi da ti dam. Sve što nije ona da ti dam. Ali to je definitivno top. Samo malo reći, samo malo reći. A ja da ti dam. Kažu da sam dete, da na tebe sam slaba. Ja volim te neke njene detalje, ona peva meni predivno. Ja volim one njene stare pesme, najviše, ali ova me... Razmenite broje vas dvoje, majke. Pa ti čujete posle emisije.